Dobroveče. Vi gledate Punu liniju. Konačno vreme je primereno kalendaru. Pao je prvi veći sneg ove zime, putari kažu da ih nije iznenadio. A da li su spremni saobraćajci da reaguju kada su ovakvi vremenski uslovi, saznaćemo u toku večerašnje emisije. Moj sagovornik je Dragan Miletić, komandir policijske ispostave saobraćajne policije u Zaječaru. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje snašao. Gospodine Miletiću, kažite mi, da li su saobraćajci spremni da reaguju kada su ovakvi vremenski uslovi? Pa, potpuno smo spremni za ovakve uslove, što ste rekli, malo čas nije nas iznenadio sneg, tako da u saradnji sa putarima u potpunosti smo spremni za ovakve otežane uslove odvijenja saobraćaja. Kakvo je stanje na putevima u Timočkoj krajini ovih dana? Pa, ovako, padavine smo imali od petka, tako da, znači, sa prvim padavinama počelo i čišćenje snega. Imali smo mali zastoj na putu od Boljevca prema Sokobanji preko Rtnja. Jedno kratko vreme je bio put u prekidu, nakon toga je ostala samo zabrana za kamione sa prikolicom i tegljače sa poluprikolicom. Takva zabrana je i na putu između Knjaževca i Sokobanje. Kako ste vi zadovoljni? Kako su putari očistili puteve? Pa, putari su dobro odradili svoj deo posla čišćenja puteva. Naravno, znači, padavine koje su bile intenzivne tokom vikenda, ono što se kaže, kako oni čisti, tako sneg pada, ali u potpunosti smo zadovoljni sa njihovim radom. Naravno, bilo je tu i sitnih propusta, međutim, koordinacijom sa njima to smo uspjeli da prevaziđemo. Pretpostavljam da vi dobro sarađujete sa putarskim službama. Da, maksimalna je saradnja iz više razloga, tako da nemamo nikakvih problema sa njima. Da li su saobraćajne patrole pojačane? Da li saobraćajaca ima više nego uobičajeno kada su ovakve vremenske prilike? Pa, znate šta, ovakve vremenske prilike iziskuju mnogo ljudi na terenu. Znači, mi dajemo svoj maksimum, sa koliko ljudi raspolažemo, to je maksimum neki i uspevamo da pokrijemo potpuno putnu mrežu, odnosno da budemo na svim kritičnim mestima kako bismo pomogli vozačima koji su eventualno u nekom problemu zbog snega, zbog nanosa, zbog loše opreme i tako. Da li ste već imali priliku da intervenišete? Pa, intervenisalo se na pojedinim, nekoliko saobraćajnih nezgoda je bilo. Međutim, sve ostalo je bilo intervencija standardna. Vi ste dugo godina u saobraćaju, ali ste odnedavno na ovom radnom mestu, odnedavno ste nepunih mesec dana, je li tako, komandir, ali ste, kažem, dugo vremena već u saobraćaju. I pretpostavljam da možete da kažete našim gledaocima koje su to najčešće greške koje vozači prave kada je sneg na kolovozu i šta je ono što nikako ne smeju da rade? Ovako, standardne greške koje vozač može da napravi na snegu, to je da se kreće brzinom koja je neprilagođena uslovima i stanju kolovoza. Svi znamo da kad imamo snega na kolovozu, odnosno leda, da je smanjeno trenje, duži je put zaustavljanja, teže vozilo ubrzava. Znači, ne možemo da se izvadimo iz neke situacije gde bi, da kažem, kad nema snega i leda na putu, komotno prošli. Znači, trebamo da razmišljamo o putu preticanja. Naravno, još više treba razmišljati o zaustavnom putu. Jer, opet ponavljam, duplo duži, čak i više nego duplo je duži put zaustavljanja kad imamo snega i leda na kolovozu nego kad je suv put. Sada pričamo o vozačima, ali svakako da i pešaci treba da budu izuzetno oprezni. Pešaci naravno da treba da budu izuzetno oprezni, tako moraju da prate, da kažem, da prate saobraćaj, odnosno da prate vozače kad pešak prilazi pešačkom prelazu, on je dužan da se uveri da to može da izvrši prelazak ulice na bezbedan način. Šta to znači? Znači da treba da proceni da li vozač vozila može da zaustavi vozilo ako on stupi na kolovoz. Naravno, pešaci su zaklonjeni kišobranima, kapuljačama, što im umanjuje, da kažem, njihovu mogućnost da uvide vozilo. Tako da, znači, ne samo vozači, nego i pešaci moraju da se prilagode ovim otežanim uslovima saobraćaja. Mislim da tu pešaci prave najveću grešku jer smatraju da kada su kod pešačkog prelaza, kada ulicu prelaze preko pešačkog prelaza, da imaju apsolutno sva prava. I upravo ovo što ste vi rekli, veoma malo se razmišlja o tome da li vozač može da zaustavi vozilo, pogotovo kad je sneg i led na kolovozu. Da, potpuno tačno. Znači, pešak smatra da je potpuno zaštićen na pešačkom prelazu, ali u zakonu je propisano da je pešak dužan da se uveri da može da pređe ulicu na pešačkom prelazu na bezbedan način. Šta to znači? Da ne ugrožava saobraćajni tok, da proceni da li vozač može da zaustavi vozilo ispred pešačkog, da ne dođe do kontakta između vozila i pešaka, što je u stvari i najkobnije za svakog pešaka.
Kada bi trebali da napravite listu prioriteta u smislu šta je ono što je najbitnije da vozač kada kreće na put, a ovakva je situacija, šta biste im prvo savjetovali? Pa po ovakvom, da kažem, lošem vremenu je najbitnije, da kažem, poći na vreme na put, ne žuriti. Da. Znači, jel, svaka žurba može da bude kobna, jedno može da se samo pogreši, znači, vrlo lako se sklizne sa puta, vrlo lako se dođe do kontakta sa drugim vozilom, vrlo lako dođe do kontakta sa pešakom, a sve to iz neke žurbe. Zašto ne bismo uložili u sebe 5 minuta, pođemo 5 minuta ranije, sigurno ćemo komotnije putovati. To je što se tiče vremena putovanja. Drugo, znači, vozilo bi trebalo da bude potpuno opremljeno zimskom opremom, potpuno, znači, ispravno, jer svi znamo kad su otežani uslovi u saobraćaju, znači, imamo sneg, kišu ili šta već, to je umanjena vidljivost vozila. Znači, potrebno je da nam signalizacija, svetlosno signalni uređaji budu potpuno ispravni, da nam budu pneumatici adekvatni vremenu po kome se krećemo, odnosno podlozi. I treća stvar, vozač da bude odmoran. Znači, bez odmornog vozača mi možemo da imamo savršeno vozilo, da pođemo blagovremeno na put, ali ako je vozač umoran, znači njegova mogućnost percepcije, odnosno opažanja nekog događaja na putu, može da bude zakasnila, odnosno može da dođe do saobraćajne nesreće. Mnogo ljudi u ovom vremenskom periodu putuje i na planine. Kakva je situacija ka Babinom Zubu? Ka Babinom Zubu je put prohodan. Naravno, neprohodan je za kamione sa prikolicom i tegljače sa poluprikolicom koje je putovao na Babin Zub, zna da je tamo jako veliki uspon, puno krivina, tako da je to nepristupačno za kamione sa prikolicom. Međutim, putnička vozila sasvim komotno dolaze do skijališta. To je svakako potrebna još dodatna opreznost za volanom. Naravno, kako da ne. Znači, opreznost maksimalna, pogotovo što su, kažem, opet ponavljam, krivine oštre, imamo strmine na putu, tako da je to zaista zahteva jednu potpunu koncentraciju vozača. Što se tiče statističkih pokazatelja kada je prošla godina u pitanju, vi ste poneli sa sobom neke papire ispred sebe, vidim da ih imate. Šta kažu brojčani pokazatelji? Kakva je bila 2013. godina što se tiče saobraćajnih nezgoda i uopšte bezbednosti saobraćaja? Pa ovako, statistika pokazuje, da kažem, jedan trend opadanja ukupnog broja saobraćajnih nezgoda. To je u procentima izraženo 3%, što i nije mnogo, ali nije ni malo. Druga stvar, broj saobraćajnih nezgoda sa nastradalim licima nam je u povećanju za 13%, to je ono što je loše. A najlošija pokazatelj statistički je broj poginulih lica. Prošle godine smo imali 14, pretprošle godine, pardon, imali smo 14, prošle godine 19, to je uvećanje za nekih 37%. To pokazuje da ćemo morati ove godine da se pozabavimo, znači, tim uzročnicima tih saobraćajnih nezgoda gdje smo imali najčešće poginula lica. Kada se najčešće dešavaju saobraćajne nezgode? Pa ovako, statistika pokazuje da smo najveći broj saobraćajnih nezgoda imali u letnjem mjesecu, julu, bilo ih je 25. Takođe, pokazalo se da i subotom ih je bilo, znači u svim subotama u 2013. godini 32 saobraćajne nezgode. Znači, praktično malo više nego svaki drugi subot. Da li u večernjim satima ili ne? Ili nema pravila? Nema pravila, međutim, ističe se jedan period od 17 do 18 sati kao, da kažem, sa blagim porastom broja saobraćajnih nezgoda u 24-časovnoj raspodeli. Šta su saobraćajci najviše sankcionisali? Koje prekršaje? Pa najviše je sankcionisano, znači, upravljanje vozilom pre sticanja prava, upravljanje vozilom pod uticajem alkohola i kretanje vozilom prekomernom brzinom. To znači da su i najčešći prekršaj ti upravo? Globalno, znači u pregledu svih prekršaja, to su najčešći prekršaj, a ujedno se ti prekršaj i izdvajaju kao prekršaj prilikom događanja saobraćajnih nezgoda. Znači, to su izazivači saobraćajnih nezgoda. 20. januara je počelo drugo polugođe. Da li su saobraćajci prisutni u zonama osnovnih i srednjih škola u Zaječaru? Naravno, prisutni smo u zonama svih škola i osnovnih i srednjih i također smo prisutni i u seoskim školama. Naravno, u mogućnosti sa koliko ljudi raspolažemo. Imali smo par akcija preventivnih tokom prethodnog polugođa. U ovom polugođu ćemo nastaviti sa tim preventivnim akcijama. Naravno, tu je i represija. Svakako.
Kažite mi šta je ono što možete da savetujete deci, roditeljima? Nekako uvek pričamo da roditelji pre svega svojim primerom treba da pokažu deci kako se putuje od kuće do škole, da deca to nauče i da sama primene sve to. Šta biste vi kao čovek iz saobraćajne policije mogli da kažete i roditeljima i deci, i nastavnicima koji svakako treba da se uključe i da grade tu saobraćajnu kulturu kod dece? Pa ovako, saobraćajna kultura je nešto što će nas, da kažem, održati celog života. Znači, prvi put kad izađemo na ulicu, već smo stupili u kontakt sa saobraćajem, pa sve do zadnjih dana dok god se krećemo, potrebno je da imamo tu saobraćajnu kulturu. A te male naše sugrađane vaspitavamo mi. Kad kažem mi, mislim na roditelje, mislim na školu i na nas kao saobraćajnu policiju. Ne može policija da bude ispred svake škole i u svakom momentu, ali ćemo se truditi da preventivnim akcijama, znači edukacijom roditelja, edukacijom nastavnika i edukacijom dece, tu saobraćajnu kulturu podignemo na jedan viši nivo. Znači da pre svega razgraničemo šta je čije, gde deca mogu da se kreću, gde ne mogu. Da znamo kako se prelazi ulica, da znamo s kim mogu da pređu ulicu, na kom mestu mogu preći ulicu. To su neke osnovne stvari koje ćemo mi deci objasniti tokom ove školske godine. Naravno, to će se nastaviti i naredne godine, to će nam biti prioritetni zadatak, znači da te naše male sugrađane što više edukujemo kako bi što bezbednije i što sigurnije učestvovali u saobraćaju. Dakle, planirate neka predavanja, tribine, radionice u tom smislu, je li tako? Da, u par navrata smo već održavali ta savjetovanja. Imali smo prilikom polaska deca u preškolski razred. Onda smo deci držali edukaciju u prostorijama doma zdravlja. Tad nam je bilo zgodno jer su deca iz različitih sredina. Ujedno smo edukovali i roditelje. To je jedan od, da kažem, prvi korak ka tome. Drugi korak je da se sa decom u prvom polugođu, znači na početku polugođa, se obavezno drže edukacija, kao što smo radili i u prethodnom, da kažem, polugođu. Saobraćajna policija u saradnji sa drugim medijima, odnosno sa drugim elementima bezbednosti saobraćaja, znači u zajednici sa njima, potpuno su obišli sve škole, pregledali nastavne planove i programe, uticali na nastavnike da se deci u tokom načina nastave malo promeni svest, odnosno pojača njihova svest o bezbednosti saobraćaja. I sam grad Zaječar mnogo radi po pitanju bezbednosti. Formiran je i Savet za bezbednost nedavno u Zaječaru. Kakva je saradnja? Pa sa Savetom mogu slobodno da kažem da je izuzetna saradnja. Tu smo, da kažem, na istom zadatku. Cilj nam je da nam Zaječar ima što bezbedniji saobraćaj i saobraćaj bez ikakvih zastoja. Znači da nam protočno saobraćaj bude maksimalno. Tako da u zajednici sa Savetom radimo na mnogo akcija koje će se tokom godine i videti. Možemo da pomenemo bar neke, šta je u planu, šta ćete raditi? U planu je izgradnje pre svega jednog saobraćajnog poligona. Mi svedoci smo da u školi Đure Jakšić imamo već jedan saobraćajni poligon koji je malo zapušten. Potrudit ćemo se da ga vratimo u prvobitno stanje, odnosno u top formu, kako bismo ona takmičenja dece šta znaš o saobraćaju, koje se organizuju na više nivoa, doveli na jedan, da kažem, veći nivo. To je jedan od koraka koji ćemo sigurno raditi. Dakle, to je ono što je planirano pre svega za ovu godinu, je li tako? Tako. Ono o čemu bih takođe volela da pričam, što je vrlo aktuelno ovih dana, o tome smo malo i mi izveštavali i neki drugi mediji, vi ste takođe pričali o autoškolama. To je ono što je nekako veliki problem. I kažite mi zašto je nastao problem, o čemu se zapravo radi, zašto je zaustavljen rad autoškola u Timočkoj krajini? Pa ne možemo da kažemo da je potpuno zaustavljen rad. Autoškole se polako prilagođavaju tim novim uslovima. Nije samo to u Timočkoj krajini, to je, da kažem, u celoj republici negde više, negde manje izraženo. Ali uglavnom, znači, 2012. godine je stupio na snagu pravilnik koji potkrepljuje Zakon o bezbednosti saobraćaja, odnosno bliže objašnjava rad autoškola, što je po meni jako dobro propraćeno, ali ne od strane autoškola. Znači, škole su mislile da će taj pravilnik na neki način da se stavi van snage, te neke odredbe tog pravilnika su mislili da će ih nekako zaobići. Međutim, nije ih zaobišao, tako da sada glavna, da kažem, kočnica za autoškole je to što moraju da imaju tri vozila u vlasništvu, moraju da imaju prostoriju administrativnu, moraju da imaju učionicu, to mora da bude povezano na određeni način i poligon na kome bi se izvodila nastava. Jedan od faktora koji, da kažem, koči autoškole je i cena obuke koja je znatno veća
nego što je bilo u prethodnom periodu. Sada po novom pravilniku imamo u autoškoli imamo kandidata koji dođe i odsluša pre svega teorijsku nastavu, 40 časova. Nakon toga polaže test. E, nakon toga, tek kad bude položio test, pristupa obuci praktičnoj, znači praktična obuka na vozilu. Kada završi tu praktičnu obuku u trajanju 40 časova, tek onda će polagati praktični ispit. E, to je sve propraćeno, da kažem, još i polaganjem ovog testa iz prve pomoći, koji su, znači, ti novi vozači dužni da polože. Naravno, još jedna stvar, finansijski moment je sigurno jako bitan, presudan. Znači, to dosta košta, tako da, kažem, kad se svi ti elementi preklope, nekako je to usporilo, da kažem, to neko prilagođavanje autoškola. Međutim, polako se škole vraćaju u normalu i ja se iskreno nadam da ću u najskorije vreme, znači možda tokom narednog meseca već početi da polako funkcionišu. Vi ste bili u komisiji, je li tako, za davanje dozvola autoškolama. Ali šta su oni vama rekli? Šta je njima osnovni problem? Zašto nisu podneli zahteve ili su podneli pa im vi niste dozvolili? Podnešeni su zahtevi i svakom zahtevu se izašlo, da kažem, u susret. Odnosno, svaka autoškola je podnela koja je htela. Koja je htela. Ona je podnela zahtev. Znači, komisija je izašla, pregledala to što je propisano da autoškola posjeduje, odnosno da ima opremu i te prostorije, koja je ispunjavala uslove. Znači, dobila je odmah dozvolu koja nije. Omogućeno je da je u narednih 30 dana, znači nakon tog izlaska te komisije, ispravi te nedostatke i nakon ispravljanja nedostataka dužna je bila škola da obavesti područnu policijsku upravu, gde bi onda se opet utvrdili ti nedostaci, odnosno da su ispravljeni utvrđeni nedostaci i nakon toga bi škola počela da radi. Koji je uslov bio najteži za autoškole da ispune? Pa najteži uslov je bio da ispune znači poligonski prostor i nakon toga im je problem bio učionica, odnosno prostor, kako bi ga povezali, jer je propisano da budu povezani prostor, znači za administrativno tehničke poslove i učionica. Rekli ste da je poprilično visoka cifra kada je sada polaganje u pitanju. Jel znate o kojoj cifri se radi? Pa, otprilike je oko 80.000 dinara izlazi to polaganje u kompletu. Znači, da se položi teorijski ispit, da se položi ispit iz prve pomoći, da se položi praktični ispit. To je, da kažem, duplo skuplje, čini mi se, nego prethodnih godina. Pa, i više možda nego duplo što je bilo. Međutim, propisana je minimalna cena i to je otprilike minimalna cena koja bi koštanja tog, da kažem, sticanja vozačke dozvole. Da li će uopšte neka autoškola na području Timočke krajine početi uskoro da radi? Pa ja se nadam da će dve ili tri škole početi, da kažem, već narednog meseca da funkcionišu. Tako da ćemo povratiti taj trend polaganja vozačkih ispita i na našim putevima. Je li to sad zavisi od vas? Oni su već podneli zahteve, rekao ste, samo treba još da dorade, je li tako? Da, oni su sad u fazi te dorade, znači da otklone ono što je utvrđeno kao nedostatak i nakon toga će dobiti dozvolu za rad, odnosno dozvolu za osposobljavanje kandidata. Ja sam rekla da ste vi od pre mesec dana na čelu saobraćajne policije, je li tako? Saobraćajna policija i dalje nema načelnika, na to se čeka. Da li ćete nešto promeniti u radu saobraćajaca? Pa naravno, pristup radu ćemo pre svega promeniti. Znači, ophodit ćemo se prema građanima malo drugačije nego što je do sada bilo i jednostavno pratit ćemo ove statističke pokazatelje koji su nam, da kažem, smernica ka nekim daljim akcijama, ka daljem radu, ka usmeravanju službe, ka radu uopšte saobraćajne policije. Mesec dana možda je dovoljno, možda i nije da sagledate sve ono što je rađeno prethodne godine i prethodnih godina. Vaša osnovna zamerka? Pa osnovna zamerka bi bila ta što smo malo popustili sa kriterijumom. Znači, morat ćemo malo da se pojačamo, da kažem, kada kažem pojačamo i materijalno i sa opremom i sa ljudstvom, znači sa svim. Kad budemo podigli to na neki viši nivo, ja pretpostavljam da ćemo dobiti kvalitetniji saobraćaj u gradu. Da li ima dovoljno saobraćajaca u Zaječaru? Pa u Zaječaru nedostatak saobraćajaca se osjeća, znači sa još par ljudi pojačanja, sigurno bi se to dovelo na mnogo viši i mnogo bolji nivo. Da li predstoje možda neke nove kadrovske promene? Pa verovatno ćemo morati da izvršimo određene kadrovske promene kako bismo, da kažem, opet podigli taj saobraćaj na neki viši nivo. A kakva je situacija u drugim gradovima kada je saobraćajna policija u pitanju? Kada je saobraćajna policija u pitanju u drugim gradovima je slična situacija kao u Zaječaru. Znači, negde ima malo više ljudi, negde malo manje opreme, negde sam saobraćaj, jer saobraćaj je stohastika, znači slučajan događaj. Totalno drugačije se odvija nego kod nas. Znači, sve je to, svaki grad praktično priča za sebe, pojedinačno.
Ali generalno stalno se pominje ta priča da nema dovoljno saobraćajaca. Da li će biti raspisan neki konkurs? Na koji način možete da popunite svoje redove? Pa verovatno će biti raspisan konkurs. Znači, momci koji budu završili policijsku obuku, koji imaju afiniteta prema saobraćajnoj policiji, doći će kod nas, završit će i saobraćajni kurs i onda ćemo tako formirati mlade saobraćajce. Kakav treba da bude jedan dobar saobraćajac? Pa pre svega kulturan, obrazovan, odmeren i... Da li ima pritužbi na rad saobraćajne policije? Pa na rad saobraćajne policije bilo je pritužbi manje prošle godine nego pretprošle, ali opet, kažem, uvek postoji neko kome nešto smete, jer pritužba zna se na što se odnosi na neprofesionalno postupanje, tako da to je, da kažem, sastavni deo ovog posla. Znači, uvek će neko biti nezadovoljan nečim, neko će biti više zadovoljan, tako da je to nemoguće odmeriti ono što se kaže na gram. Ne verujem da je to sad samo moj subjektivni utisak. Čini mi se da je utisak mnogih da od kad ste se preselili i od kad su prostorije u Kotlujevcu, da vas nekako manje ima na ulicama grada Zaječara, ili grešim? Pa mislim da grešite. Otprilike smo isto tu u gradu. Međutim, možda se vozila ne vide toliko, jer smo tamo dislocirani u Kotlujevcu, tako da to je jedini razlog što je, da kažem, taj neki utisak, a i jednostavno manjak ljudi, pa znači s onim s čim se raspolaže, to se angažuje maksimalno. Samo još jednom na kraju ovog razgovora da ipak u najkraćem damo nekakve savete i smernice vozačima, kažem opet kada su sneg i led na putu, u najkraćem, na što treba posebno obratiti pažnju? Pre svega, kao i na početku razgovora što smo rekli, znači treba nam odmoran vozač, treba nam potpuno ispravno vozilo i treba nam da malo oduzmemo gas. Jer znamo svi da je klizav kolovoz jako opasan, znači za čas posla se sleti iz puta, eto saobraćajke, eto povređenih, što je, da kažem, najmanja želja svih nas. Kada ste rekli da će saobraćajci malo više raditi, jel znači da će nas i više kažnjavati u toku ove godine? Ne verujem da ko zasluži biti kažnjen. Međutim, mislim da će i preventivni rad uroditi plodom. Znači, samo prisustvo saobraćajne policije na putevima će, ja se nadam, doneti dobro. Od preventivnih akcija šta se planira za ovu godinu? Pa preventivne akcije imamo, znači, akcija škola, koju, znači, tokom cele godine mi sprovodimo. Znači, najjače je prisustvo saobraćajne policije na početku tih školskih godina, odnosno na početku polugođa prvog i drugog. I ta edukacija koju sam ja pomenuo na početku, znači da ćemo to nastaviti sa edukacijom naših najmanjih sugrađana kako bi što bezbednije, što bezbolnije stupili u taj neki novi korak u životu. Saradnja sa Savetom za bezbednost na maksimalnom nivou će biti i izgradnje tog poligona kako bismo organizovali što kvalitetnija ta takmičenja, kako bi naša deca pokazala šta sve umeju i znaju u saobraćaju. Da, dobra je saradnja i sa Automoto savezima, sa tehničkim pregledima kada su akcije u pitanju, mislim na akciju ispravno vozilo, bezbedno vozilo. Pretpostavljam da će takvih akcija biti u narednom periodu, s obzirom na to da je ispravno vozilo takođe jedan od važnih uslova za bezbednost u saobraćaju. Pa već tradicionalno Automoto savez u proleće i u jesen i organizuje te akcije ispravno vozilo, bezbedno vozilo, gde se naši tehnički pregledi, odnosno tehnički pregledi sa područja policijske uprave Zaječar, apsolutno svi uključuju i to po meni daje rezultate, jer tad građani imaju mogućnost da besplatno provere tehničku ispravnost bez ikakvog straha da će ih neko kazniti, da će ih neko prijaviti ili šta već. Znači, dođe, proveri, vidi šta nije u redu na vozilu i može to da otkloni kako bi vozilo doveo u ispravno stanje. Hvala vam na razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Puna linija. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju. Vidimo se ponovo sledećeg ponedeljka, a do tada obratite pažnju na Punu liniju.